I banana 45 je ovdje, opet ćemo igrati Clash Royale, ovdje je moj deck. Arena 7 sam, trudim se da uđem u Arenu 8, ali ne ide baš. Pa ajmo onda odigrat ćemo 2-3 betla. Ovdje ništa posebno, samo silver chestovi. I hajde onda da počnemo, da ne dužim više. Pošaljemo ovom liku good luck. Iskreno, meni će trebat good luck. I to puno. No. Ne znate koliko ja mrzim ovog princa. Ali dobro, evo, odbranio sam se nekako. A daj, masketir level 7. Ovo je to, koliko me nervira. Kad neko ima ovakve karte. Ajde, makar sam a šta, nisam mu ništa skinuo. Dobro, možda jedan hit sam uzeo. Ajmo onda po drugoj strani ovako. Eros, print. Znao sam. Što mrzim kad neko ima i skeleton, army i minion horde. Nemam šta da postavim. Inače, vršim pritisak na oba talvera. Ovo je loše što je pustio da oni izudaraju ovaj talver. Debar udario još jednom, ali nema veze. Ovo tek sad nije dobro. Pukni. To. Volim ovog Giant Skeletona. Što god da mi lik postavi, on će uništit. Ogrider. Sa postarom. Što volio da sad postavim onog princa. I ja... Gdje sam postavio Keno, nisam normalan. Ano elite Barbarian, vjerujem u vas. Ne. Ovo je loše. Izdrži. Please. Vidite ovo, kolike sam ja sreće. Tu. Tako. Ne. Ne i ne. Stavim, šta ću mi sad uništiti talver. Što mrzim ovako kad neko igra. To je opasno. Neću ništa King Tower. A dobro, makar nismo pukli. Nemo, leti. Nemoj obraća pažnju na njeg, uništiti. Dobro. A nismo izgubili. Jesu ove reklame dosadne. Ajde, odigrat ćemo još jednu. Pa, onda to bilo to za danas. Good luck i off. Dobro, sve karte su mi trup. Mrzim Valkiru.
mrzim Knajta. Mrzim ih oboje, hajde. Imam ja odbranu od njih svih. Jel udara ovog? Ne. Ja, ovo je loše. Koji sam? Ovu sam izgubio, nemam šta traži. Makar neću da mi uništi tower ovaj. Imam osjećaj da ću ovu izgubiti. Još ne vidio mog Jokera. Giant Skeleton. Što mrzim ovo. Zahvati. Tu. Ovako kad. Tu. Ne. Da. Eksplodira. Aj daj pa. Nema šanse. Rekao sam. Nećeš iti. Trči. Ajde. Ajde, uništi. Uništi tower. Vrijeme je za ovaj push. Ne. Eros, pa što budi. Tu nisam pukao. Koja sam ja do kraljina. Lik je leftu. Pobjeda. Ne mogu vjerovat da sam pobjedio. Ali sad ne mogu vjerovat. I to je bilo to za ovu epizodu. Vidimo se sutra. Sutra ćemo otvoriti ovaj crown chest. Evo ako hoćete možete prekopirati ovaj dek. Nije nešto, ali eto. I kraja sam vas zamolio da subscribe-ujete kanal i lajkujete video. To meni puno znači. Hvala i doviđenja.